na toj talasnoj dužini da se razumemo. I tako ovu akciju je jako za meni jako veliko zadovoljstvo da uradim sa vama danas. O čemu se radi? Ja, kao što je Dobrica rekao, to je taj... Ja se bavim ekologijom, a to što vama isto tako jasno kao pesnicima, da mi postavljamo pitanja sebi šta smo mi, odakle smo i tim svojim pesmama na neki način dajemo odgovore. Ja sam isto malo pisao poeziju sada kroz ovu, kako ste vi poezijom to davali odgovore, tako ja jedno umetničko delo oformljujem ovim činom, ovim, ali se nadam u zajedno angažovanje, da ćemo kroz zajedničku igru, da to je neka vrsta igre, kao što je, stvari, vrlo jednostavna igra, kao što je Dejan to rekao. I mnoge stvari koje je on rekao, ja sam poredio s ovim što ja želim da uradim, vidim da su vrlo bliski, da su vrlo bliski. Znači, mi ćemo pokušati tu jednu umetničku igru koja će stvoriti jedno umetničko delo. Ako mi budemo imali ispunjenje posle toga, znači da je naše umetničko delo ispunjeno. Ako smo stvorimo to, a sad samo da to uradimo zajedno. Ono da, ispunjenje biti već. Kad budem, još malo ću vam kažem. Nećemo, sve zajedno će da treba po 15 minuta, neću da zadržavati. Nema ni smisla. Ja sam se počeo baviti ekologijom. Baš zbog te odgovornosti, lične odgovornosti za ono što se dešava u meni. Znači, nismo zadovoljni sa tim šta se dešava, ajde da uradimo ono što ja mogu, ne mogu baš nešto mnogo, ali nije to bitno. Bitno je da se radi. I da kroz to što se radi dolaze rešenja, dolaze načini, to je ta nit. Ali ja bi na nit koju je vukao teze i kroz labirint. To je to što je Dobrica spomenuo. Znači, ako mi priđemo problemu svojom energijom, vidimo kako ona ograničena na naše telo, onda ceo problem odgovara rešenjem. Ceo problem nalazi rešenje i ide ka nama. U tome se radi. Ja sam počeo da se bavim ekologijom, kao što ste vi počeli da se bavite pisanjem, ili već, ko zna. Radimo umetnošću, generalno. I nastale su već neće broj godine i ekološke instalacije, predavanja, performansi. Učestvovali ste svi sve što raste, htjelo bi da raste. Sve što cveta i pjesme. To smo svi posle videli. Znači neka iskustva koja su se kroz tu ekologiju ispoljavala, prešla su i u tu sferu pronalaženja sebe. Zato nalazim odgovore šta smo mi, šta sam ja. To je duhovno pitanje, šta ću ja ovde. Mislim, pesnici to isto postavljaju, pitanje. Ja sam više puta ovde čuo reč sloboda, istina, mislim da se isto pojavio neko možda ovde. To su ta pitanja. Zatim, šta će biti sa mnom? To je isto jedno pitanje. Znači, kroz takav rad, kad se uzme čovjek da ne gira, da je problem prevelik da bi ga rešao, nego rešava u svom domenu koliko može, koliko ima svoje energije, onda odgovori počinu da dolaze. I ta posljednja velika instalacija koju sam ja počeo da radim pre dve godine, još uvijek radim, naziva se Trznina. Kao što su te istina i sloboda, tako je temu i praznina. Praznina je ona sila koja oslobađa deponiju od džubreta, koja oslobađa um od pljaštine, koja daje prostora. Evo, to je ova Dejanova slika. To sam isto našao vrlo lepo. Ovu sliku ne čini ograda, to jest rešetka, nego čini ona rupa, ono što nedostaje, ono što je osvojen prostor slobode. Znači ono što ne, ono što nema, što ne postoji, to je praznina. To je taj termin praznine do koga sam ja došla i koji se sad osmišljala na deponiju Vinči. Iz dve godine. Kako? A ja svako jutro zakupim ovu plastiku, oko moje zgrade, ovoliko možda više,
postoji se u drvenu držači, ljudi bacaju ko hoće, otprilike neki ljudi, skoro 70% ljudi je voljno da to baca u razvoj. I tokom vremena, tu se, tokom nedelju dana, na primjer, sako bi se količina koju kamion odnese i to ide na reciklažu. Znači ne ide na džubre, nego ide u neki smisao, ide u neku promenu mjesta. I znači na deponiju Vinči za toliku količinu je manje, nema njeno, što znači praznina se pojavljuje tamo. I ako je to dve godine bilo, ta praznina je veća sigurno od ove prostorije, možda i desetak. To je, nije nešto, ali i minimalno. Sad ćemo mi svi zajedno da uradimo ovaj performans, tj. Dobit ćemo to iskustvo praznine. Jer na ovim performansima, to je ta iskustva koje ja dobijam svakodnevnim radom, želim da se nekako prošire, da se da ih podelimo. Znači sad ćemo misliti da i dobijemo to iskustvo praznine koje ja imam. Zato sam i poneo i ovo delo da vam pokažem kako ja, to je moje radno delo, a ja ga zovem, to je uniforma posmatrača praznine. Znači, ko nosi uniformu, on vidi prazninu, ono što se ne može vidjeti. Dobro, sada, nadam se da sam vas malo motivisao na ono što ćemo uraditi, na ono kako ćemo prazninu osjetiti. Tako da ustanete, možete doći ovdje, okolo, na ovaj prostor, ili možete ostati tu, ali tu ćemo raditi. Napravit ćemo priličnu bubu, tako da vas zainteresiramo. Dođite slobodno, pa ćemo da radimo. Ajde, ja ću da počnem. Znači, ovaj materijal, još jednom stvar da kažem, imam tri dobre razloga zašto nosim ovu uniformu. Jutros od 6 do pola 8 je bila ta akcija čišćenja, to je skupljenje ove plastike. Onda danas od pola 9 do pola 11 bila je akcija na Topšideru čišćenja divljih deponija. Sa Tamarom. Sa Tamarom, to je organizacija Čisto i Bistro. Da. Znači, tu se ponovo ovaj uniformu pokazala. I evo treći put na ovoj akciji našoj zajedničkoj na trgu. Performanske svojim zapušačima. I sad, naš zadatak ovdje je da svako ko hoće, ko može, da uzme jednu flašu i flašu ćemo spljeskati. Znači, ispraznit ćemo je, jer cilj je da kad kamion nosi tu plastiku, da nosi veću količinu, da bi manje goriva potrošio. Znači, treba je spljeskati. Evo. Uzmite sad, otvorite zapušač, tako na put zapušač, ja bih poslije možda zapušač. I možete ovako da ću vam pokazati. Pazite samo da se neko ne zaplete, ne ugane. Thank you.
Sad maknemo nazad u kesu, imate ovu belu kesu i zelenu. Take care.